stvari, mi ćemo zajednički organizovati te besplatne preventivne preglede u cilju rane dijagnostike i promocije i prevencije kao jedno od najefikasnijih, da tako kažemo, načina brige o zdravlju naših sugrađana. Naši sugrađani, znači, moći će tog dana, bez zakazivanja, čak i bez zdravstvenog osiguranja, da se bez uputa, da se jave i da obave određene dijagnostičke procedure, da obave fizikalni pregled, znači pregled po sistemima od strane lekara, takođe da im se izmeri krvni pritisak, da se uradi EKG, da se uradi kompletna krvna slika, glikemija i ultrazvuk atom. Zašto smo se odlučili, zašto je Ministarstvo zdravlja podržalo, u stvari predložilo te preventivne preglede da se obave u ovom periodu? Svesni smo svi činjenice da niko od nas ili mali broj nas se javlja lekaru kada je zdrav. Obično dolazimo i tražimo lekarsku pomoć kada smo bolesni, a takođe znamo da je jako važna taj primordijalna i primarna i sekundarna i tercijalna prevencija, da je jako važno da smo, dok smo zdravi, dok još nema ove ispoljene bolesti, da otkrivanjem određenih faktora rizika ili ranom dijagnostikom oboljenja možemo da sprečimo i adekvatnim lečenjem možemo da sprečimo napredovanje bolesti i nastanak komplikacija. Što je jako važno jer su istraživanja pokazala da u 90% slučajeva ukoliko se i najteže bolesti otkriju na vreme, mogu da se leče na adekvatan način. Druga stvar, želimo da jednostavno omogućimo našim sugrađanima, s obzirom da imamo velike gužve po ambulantama i nedostatak termina za zakazivanje, tako da oni obično zbog velikog broja pritiska građana da dobiju usluge na zahtev zbog bolesti, ovi koji žele da obave svoje preventivne preglede u određenom periodu, odustaju od toga. I mi smo želeli na ovaj način da omogućimo svim sugrađanima, ukoliko žele da dođu i da obave ove preglede, to obave bez zakazivanja, znači i u vreme kada su slobodni, znači to je nedelja 19. maja od 8 do 17 časova. Takođe želimo da ostvarimo jedan neposredni kontakt sa našim pacijentima i sugrađanima, da vidimo koji su to nedostaci po njima u organizaciji naših pružanja, u stvari zdravstvene zaštite, da dobijemo određene sugestije kako bi mogli da prevazićemo probleme sa kojima se oni susreću, kako bismo popravili kvalitet pružanja zdravstvene zaštite na našem području, u domu zdravlja i naravno u opštoj bolnici Pirot.